Jesam se kasnila, ma mama? Ne, ma... Jo, vidi šta si sve napravila, gospode Bože. Vidi koliko hrane. Sine, srećan ti rođendan. Mm. Želim ti mnogo, mnogo... Hvala, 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 mnogo... mama. Matora sam ja za rođendan. Da te vidim. A? Evo, evo. O, dobro, dobro. Ti se sviđa sve njelo? Vrlo, Boga mi da sam muško trznuo bih. Kako to govoriš, mama? Ljubo tako. U naše vreme se tako govorilo. A ovaj sad kad te vidi, onda se popalim, onda se otkačim, a to odvoji odmah. Pa kakvi su ti to izrazi? Savremeni, brate. Misliš priliče ti? Znaš šta, čerko, ja mislim da bi ti moralo malo da se modernizuješ. Mm-hmm. A kad sam bila mala, ti si me učila potpuno drugačije. Pa, zato što su u moje vreme cenila tunjavost. Što je devojka bila skromnija i mutavija, to se više hvali. A sad, ako nije lujka, ako nije bar malo... Otkačena, pa on će te izbeći, onda te znaš. A koji to on? Znaš ti dobro ko je to. Mm. Da, daj, nemoj da mi tu trepčeš ko svraka na jugovinu, nego kaži ti meni, se on tebi sviđa. Otkud ti znaš da se ja njemu sviđam? E, si vidio kako čisti? Molim? Si vidio kako uzeo metlu šake i čisti one parčiće od Rozentala. Pa šta onda? Kako šta? Kad muškarac uzme metlu šake, to znači da se preporučuje. O, Bože. Gospodine. Ajde, pomozi malo, ajde, ajde. Je li to on, mama? Ne, to je onaj moj trapavko. Čim čuješ da nešto lupa, zveči, da nešto treska, škripi, znaj da je on. Dobar dan. Dobar dan. Vlasto, kako ste? A. Jesam ti rekla. Šta si joj rekla? Da si to ti nešto oborio. Merdivine koje si ostavila na sred predsoblja. A jesam te zamolila da podmažeš vrata od ormana da ne škripe. Kad god ih otvaraš, ja se ježim sva. Pre svega, nisam ih otvarao, nego zatvarao, jer si i ti ostavila razjapljena, kao posle provale. A jesam ti zamolila da se ne vraćaš posla bez šampanjca? Pa nije obavezno, mama. Srećan rođendan. Hvala ti, Vlasto. Prvo donesi šampanjac, pa se posle ljubi. Dobro, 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 doneću. Ne A ti nemoj da mi kvariš red u kući. Šta ti kvarim? Tako nešto nespretno i tunjavo, samo sam mogla preko oglasa i da dobijem. Ne ume čovek ljudski da zatvori vrata. Sve zaboravlja, sve mu ispada iz ruke, noću ustaje, pušta vodu, sve mu smeta, da Bog sačuva. I koliko god je on težak, toliko je ovaj tvoj. Tako nekako lak čovek. Pa koji moj, mama? Njemu ne škripi pod, ne lupaju vrata, ne klokoće voda. Da odiš me u jako, jako neugodnu situaciju s tim čovekom. Pa je li on tu? Tu je. Pa što ne kažeš? Ali ko da nije? Živ se ne čuje. Hoda tako tiho po kući, kao mačka. Prosto leprša, imam neki put osjećaj kao da nema nikog u kući. E, imam isti takav osjećaj. Šta? Da stvarno nije tu. Kako? Pa možda je odlepršo nekud, pošto je tako neču, jako što ti kažeš. Nema tog samca koji će da odleprša sa ovakve trpeze čeri i sa ovakih mirisa. On se danas ceo dan. Ali ceo dan tako pirlito se miriso se, spremo doterivo se. Sad ćeš da ga vidiš? Čekaj. Mama, čekaj, nismo gotove. Čekaj. Gosin doktore? Pa dođi ovamo. Dođi ovamo. Nije tu. Mama, kako možeš da mu provaljuješ u sobu kad nije tu? Izađi. Ovo je mangu. Molim te, izađi ovamo. Pravi lisac. Ko zna za koga se on pirlita, gde je otišao? Hajde, izađi. Sad ću ja da vidim. Odmah. Mama, šta radiš to? Ako se spanđao s nekom štrokonđom, mora da drži neku sliku njenu ovde, sigurno. Mene to uopšte ne interesuje. Ali mene interesuje, i te kako. Kojim pravom? Lepo, Boga mi, lepo. Šta je tu lepo? Sve lepše od lepšeg. Ovo su samo neke cifre. Daj Bože da nisu dugovi. Mama, ja sam iznenađena. A tek ja?
Dva dana pravim tortu ovdje kao za svadbu, a ne za rođendan, a gospodin popekao. Ti ovo nikada do sada nisi radila. A zato sam ili grabusila. Žena mora da zna s kim ima posla i ne sme da kupuje mačku u džaku. A molim te, prestani da špijuniraš, ne kupujem nikakve mačke u džaku, nemam nameru. I nemoj, sine, i ne treba. I ne treba, ti bi ovdje gore prošla nego u onom prvom braku. Ovo ti neki jebi veta. Joba, ti si počela da psuješ. No, dok bi ti razvlačila kore za pitu, on bi rastezao rastezajku, samo da napupa mišiće, pa da skakuće po terenima teniskim, kao neki dvogodišnji jelen. Žele, mama, pasi se. Pogledaj, molim te, jer ovo molim te za ozbiljnog čovjeka. Dobro, nije. Daj mi to ovamo, još ćeš da se ubogatiš. Bildu je bogati u tim godinama, kako ga nije sramota, mesto da kući kuću. Hajde, mama, molim te, smiri. Edi, molim te, pogledaj svilene pižame. Vidim. Svilene, a najskuplje košulje, najskuplje, a prazni džepovi. Vidim. Pogledaj, oblači se, gospodin, kao playboy, playboy. Vidim, mama, vidala sam. A dužan ko država, pogledaj, molim te. Mari, nije Bog zna šta, lepo ti kaže. A nemoj da kaš, ne, ružan nije. Ružan je, samo je on onako svilen i dužan, brate, dužan. Ali dobro je, nemoj da žališ, dobro je što je otišao. Dobro, a sutra ću tako da ga isutiram iz stana. Mama, ne sekiram se ja zbog njega, zbog tebe se sekiram. Ne, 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 sutra ćeš ti da vidiš, sutra ćeš ti da vidiš. To je čovek jedan tako, iza tog nosmeha nekog svilenog šarmasnog. A krije se tu jedan nedozrao, jedan površan čovek. Dobar dan, doktore. Dobar dan, gospođa Buba. Mi se baš pitamo, 10 dana ste? Pa, skoknuo sam preko puta da kupim cveće. Što ste? Pa, mi se trašite.